Želiš me diskvalificirati ili želiš da vrijedim tebe i nju, da vas perem? Šta želiš? Da ja uvrijedim nju, da ona i ono malo, ako ima možda prema meni, što ti sumnjaš, više nema nakon i ovih uvreda. Kako? Druže, ja i ona smo si najveće uvrede onda u hotelu izgovorili. Pa ste se pomirili. Pa ste ovdje, pa ste pružili ruku makar. To su priče za malu djecu. Čak male uvrede sam ja nju ovdje rekao, kakva je ona meni. Da je prva počela ovdje ološ, vani me vrijeđala ispred kazina, a sve je počelo sve na tebi rekao. Šta me niste spričavali onako pijan da jebem udatu ženu? Nisam ja rekao. Nisam ni ja to. Samo mi se stvorila. Samo mi se stvorila. Pritom rekao sam istinu, rekao sam za jebanje. Možda nisam trebao tako. Ali i onda sam izašao van, šta mi jebat mater. Ja ništa nisam rekao. I onda tu kad mi je spomenulo da ja jebem sestru, mamu, ne znam što, onda sam joj riječio. Razumiješ? Ne, nego, znaš šta sam, ja sam glup, ja sam trebao reći ovako njemu. Vidi, dečko, ja tebe neću vrijeđati, znaš zašto? Zato što sve ono što si ti je rekla tvoja žena, a sve ono što si ti trebao reći za svoju ženu, rekao sam ja. Tako da smo zero. Vi pričajte o meni šta želite. Mene, to mene boli kurac za vas. Ti si, meni je tvoja žena o tebi rekla sve ono što si ti. A ja sam rekao tvojoj ženi sve ono što ti misliš, a nisi imao muda da kažeš. I tu kaput, gotovo. Samo nemoj piti večeras, majke. Ma oću, jebe mi se, ja ih ne vidim, Marko. Ja ih ne vidim. Ja ih ne vidim. Ako me vrijeđaju, vrijeđam. Ako me uda, ona, kad me udari, jevi ga, žensko ne mogu raditi. Ona ako me udari, poderem ga, za 5 sekundi ga nema. Ako me vređaju, bilo bi najbolje da ovo kažem što sam tebi sad rekao. Ako mogu nekako se izbori da... Jel ja nemam mržnju? Ja nemam mržnju, ja bi vređao ih čisto mira. Ti znaš kad sam imao mržnju za minu. Ja dođem iznad kreveta i vređam. Nemam potrebu. Ne vidim ih, nemam potrebu da ih vređam. Ne zanimaju me. A ova da hoće, da dozvoli. Ja jedan dan, na šta bi to bilo? Ova bi plakala, ova bi bio. Šta ja? A da znaš... Nekad, a da pustiš da ih raspametim, jedan, dva dana, nego ne može onaj, umrlo. Ovo je morče na lodi. Ajde. Što?